Dobar dan, ljudi. Dobro jutro, dobar dan. C. Petak je. Petak prepodne. Prepodne, pazi, pola deset prepodne. Evo ga ovaj domaćin koji mene dočekuje, vidite. Op, jedno ga gore, drugi cicko. Se povlači, divlje. On nikako ne može da uspostavi kontakt. Op, vidim još jednoga malog tamo, vidim. Evo, vidite ljudi, našao sam ga, vidite. Mać, plašljivje. Mali divlje, mali Jugović divlje. Kao da iz one njegove partije, cicka. I veličina i sve. Eto, ljudi, sad ćemo da uđemo. Mać, vidite ovoga malog. Mać. C. To je novo mače koje je došlo mlada. C. Odi bre vamo plašljivi, odi plašljivi. Mać. Dobro. E, šta sad ovdje imamo? Dobro, ostalo je nešto granulo samo. Opa, evo i ova tigrasta. Mec. Evo i ove tigraste. To je to, ljudi. Sad ćemo da im damo. Evo, vidite. Vidite, ljudi. Salamiške. Dobre salamiške. Eto, to je to. Idemo dalje. Mec. Mec. C. Oho, ova dva jaka tigra. Evo ga mi mali plašljivi. Te kako je lep, vidite kakva je boja. Ko neki zečić, pravi zec. Vidite kakav je. Kao neki zec. Vidite kakva je boja specijalna. Nekih više boja. Specijalni šarenko. Eto. To će i ova cicka. Iza. C. Evo i tigrasta. Salama granula. Ljudi, to je to. Vidite. Šerenko jede. Lija pas. Lija je stigla. Da, Lija dobra. Eto, to je to. Se greje malo pa prija, ima nekog vetra do duše, ali svako sunce dobro doće. Evo je panter cicka. Kao što vidite, panter cicka doručkuje, nema mi sad opet Julije. Nema Julije, jedni sam ponovi mleko. Toplo. Ovdje je voda. Evo ga ovaj. Cicko jak. Ljudi, to je to.
vodu. Da, lavica je tu. Sada ćemo da im damo hranu. Evo jo, ova lavica, doručko je, ljudi. Nema lavića, nema pantera. Ne znam gde su. Doće kasnije, verovatno. To je to, ljudi. Sipao sam vodu. Granula sa vama. To je to. Evo ga, mangalac jede. Ova ekipa ovde, doručko je. Jaka ekipa. Izuzetna ekipa, a dobra. To je što se toga tiče. Znači, njupaju lepo, doručak. Panter cicka. Dobro. Jede iza ove kante da ga ne vide, samo dođe, doručkuje, vrati se, dođe nešto ručki, nema ga, dođe kasno uveče, jede, opet nema ga. Tako radi zadnjih 10 dana. Do skoro je ljubomorno čuvao teritoriju, međutim sad je ostavio teritoriju po strani. To je to. Crno-bela je naučila da se odvoji, da jede posebno. Dao sam joj posebno da jede. Eto, to je to. To je, ljudi, to. Bengalac jede, vidite sa šta radi. Povlači se bre, odlazi na teren. C, odlazi na teren, ne valjali mačak. Ne valjali, ne valjali, ne valjali. Bengalac napusta svoju teritoriju, vidite ga. Te prevaranta. Još neko dolazi. Dolazi ovaj jaki mačak, mačak ovaj jaki, ajde. Dolazi ovaj jaki mačak, ima nešto da pojede. Eto, ljudi. Pa je u suštini to. To je ta ekipa. Ovih jake cicki. To je to, Dejan Čupart. Podržite ovo, zapratite mi, subscribeujte, lajkujte, šerujte, delite i pomognete rad ovog mog kanala. To je to, ljudi. Veliki pozdrav, ostajte zdravo. Dejan Čupart. Voda je dobra, sveža, topla, sipana. I to je, ljudi, to. Ovde će ostati, oni sad dolaze, jedu. Kako koja stigne, tako dolazi, tako jede. Ajde. Ajde, žučko, ajde, žučko. Ajde, žučko, jaki, povređeni. Iscepana veta od borbi, samo tako. Eto.